određena doza inovativnosti svakako je poželjna u svetu show biznisa. Iako se ponekad čini da je sve već viđeno na ovim prostorima, pojedincima ipak polazi za rukom da određenim potezima privuku pažnju publike. Dobrodošli u Grad News. Jedva čekamo da legnu, da spavaju, da i mi malo dođemo do daha. Dali su mi par saveta šta voli, šta ne voli. Evo, čak sam se usudila da je hranim. Iskreno, sada više nemam strah. Pa što se tiče šopinga, ovo je neka groznica, je li tako? Šoping groznica, da. Ćerke Jelene Krleuše polako ali sigurno postaju svesne popularnosti koju one i njen suprug Duško Tošić uživaju u zemlji, ali i svetu. Na koji način Nika i Jatina doživljavaju roditelje, saznaćete u narednim minutima. Jelena Krleuša nedavno je sa ćerkama Atinom i Nikom posetila supruga Duška Tošića u Turskoj. Pevačica uživa kada joj je porodica na okupu i ističe da su joj ćerkice hiperaktivne. One su devojčice od 6 i 7 godina, puno života, tako da jedva čekamo da legnu, da spavaju, da i mi malo dođemo do daha prosto. One nestaju, one ne legnu, spavaju, one su onesveste. A onda se i mi onesvestimo, treba juriti za decom. Pitali smo majku, da li su devojčice svesne kako njene popularnosti širom zemlje i regiona, tako i Duškove. Crtaju ga u dresu, sa loptom, mene sa mikrofonom. Polako, ali sigurno one kapiraju da nisu deca roditelja koji se bave nekim uobičajenim poslovima. Ne, čujem ja kako one već pričaju da sa drugaricama dogovaraju za drugarica autogram. Došla je Atina, tražila mi CD sa autogramom i čistom, tako prvi put da se to desilo. Prethodnih dana mediji su pisali o istom odevnom komadu, tačnije jakni bele boje, koju imaju Krleuša i Indira Radić, koje su inače prijateljice. Nedavno kad smo se videle na aerodromu, ja sam baš bila u toj beloj jakni. Rekla, pa ja imam istu takvu jaknu, kupila sam je, ne znam gde. Tako da, javna ličnost imaju puno, puno identičnih odevnih predmeta i sad razlika je samo u tome kad će ko to da obuče i da se slika u tome. Kriminal, kad na mene neko krene, kriminal. Jelena je od nedavno i zvanično jedina Srpkinja, čiji Instagram profil broji više od milion pratilaca, što pevačici i tekako znači. U 21. veku, kada društvene mreže stvarno vladaju, to je veliki pokazatelj nečije aktuelnosti. Ja znam, od Kim Kardashian do Saše Popovića. Stvarno se tako mnogo stvari dešava u mom životu i na tom poslovnom planu, tako da, eto, sve je to doprinelo. Sve je to doprinelo da se stvarno napravi jedan enorman broj ljudi koji prati sve što ja radim. Pevačica je trenutno posvećena kako pripremi novog albuma, tako i snimanju emisije Zvezde Granda. Ona često kritikuje kandidate zbog odabira tipičnih kafanskih numera. Mi svi pevamo i u kafani, i u klubu, i na koncertu. Mi u stvari pevamo svi za ljude, ali ako ti je samo kafana cilj, onda ti nikad nećeš biti zvezda. Ja između ostalog i to objašnjam pevačima koji pevaju vrstu muzike koja je samo za kafanu. U igranom stručnom žiriju pridružio se Aca Lukas, koji menja Šabana Šaulića jer je predsjednik žirija privremeno odsutan zbog zdravstvenih problema. Aca je fantastičan lik i mislim da smo sa njim dobili jednu drugačiju dinamiku. Naravno, moram da kažem da mi Šaban puno, puno nedostaje. Šaban je stalni član ekipe, jeli? I on je neko ko daje ovom žiriju jedan ozbiljan kredibilitet. U narednom periodu Jelena će se potruditi da obraduje fanove i publiku novim pesmama, na kojima već uveliko radi u studiju. Anabela Atijas prijateljila se sa Vučicom za potrebe snimanja novog spota. Pevačica je ovladala životinskom psihologijom, a otkrila nam je i da je njena ćerka Blankica fascinirana vukovima. Muzika.
glavna uloga u novom spotu Anabele Atijas poverena je Vučici koja se zove Čokolada. Da bi se na najbolji način pripremila za snimanje sa divljom životinjom, pevačica je morala da ovlada Vučijom psihologijom. Dali su mi par saveta šta voli, šta ne voli. Evo, čak sam se usudila da je hranim. Iskreno, sada više nemam strah, zato što Gazarica je jako dobro pozna i rekla je ako neće da jede, uznemirena je i to je onda znak da treba da odustanemo. Vučica se za kratko vreme navikla na celokupnu ekipu, te više nije bilo razloga ni za čist strah. Na sceni je spavala jedno sat vremena, što mi se jako svidjelo kod Gazarice koja je rekla na početku ipak sam ja došla mnogo ranije da mi vidimo kako ona reaguje, da osjeti, da se opusti. I kad je zaspala prvi put i kad je jela prvi put, to je bio znak da se opustila. Tu, na vratu kap njegovog parfema, baš tako dobro miriše. U potpunosti smirena, Anabela je bez problema ponavljala određene scene sa Čokoladom, budući da smatra da su nas od malena pogrešno učili da je Vuk opasna životinja. Vuk Karadžić je dobio ime tako što je ime trebalo da ga odbrani od svog zla. Znači, Vuk nije zao ako je negde po simbolici stavljen da brani, jel? Kapiram da se i ona plaši nas, možda više nego mi nje. Mi smo noćna patrole, luda. Nova Anabelina pesma tipično je ženska i balada je u pitanju. Pitali smo pevačicu šta u istoj simboliše Vučica. U ovoj pesmi, po meni, ovaj Vuk simboliše neku snagu, neku ono... Znaš ono, kad te rane do kosti, a ti si dalje jak i ne daš da ti vide krv, odnosno da patiš. Ono, možda Vuk nije najjača životinja na svijetu, ali kad kažemo Vuk, pričamo o ozbiljnoj snazi. Iako je najmlađe ćerki više puta pričala priču o Crvenkapi i Vuku, Anabela ističe da je Blankica fascinirana ovom životinjom. Ona u cijeloj priči najviše voli Vuka. Ja sam joj kupila paper show lutkice koje se na Vuku na ruku i ona Vuka obožava. Njoj je Vuk taj koji je njoj ostavlja tu pečat koji je glavna uloga. Luda je za Vukom, ja kažem. Ja ne znam kako baš bi ovdje i kako bi se ona ponašala. Verovatno bi se oduševila, mislim se uopšte ne bi uplašila. Pevačica sa sebe ističe da je hipersenzibilna i da je jako važno da su oko nje pozitivni ljudi tokom rada na novim projektima. Iskupljam tu negativnu energiju u sekundi. Dovoljno je da uđem u prostoriju da je neko tamo s kim ja možda ni ne kontaktiram napet i pod stresom i da je ono, da kažem, zao u nekom smislu. Ja se osjećam loše i ja to skupim i veže mi se stomak u čvori. Možda nas Čokolada štiti, tera te veštice od nas. Pozdravili smo se sa pevačicom jer smo znali da je očekuju dugi sati snimanja, a nismo želali da se Čokolada unervozi i poremeti ekipi planove. Milici Todorović dali smo šansu da sebi uputi pitanja koje joj novinari inače ne postavljaju. Pevačica je želela da priča o mukama koje su je zadesile u oči jednog nastupa. Mileta Todorović napravila je žurku za pamćenje povodom trećeg rođendana stadiona Shopping centra. Društvo na Bini pevačici su pravile takmičarke iz emisije Neki novi klinci, a Milicu smo pitali da li je nekada obuzima shopping groznica. Što se tiče shoppinga, neka groznica, je li tako? Shopping groznica, da. Ja sam jako grozničava što se tiče shoppinga i ne volim shopping. Pošljem lepo svog stilistu, mi donese stvari, viš kako mi sad lepo dao novu zavesicu. To će biti must have 2016. godine. Milica definitivno nije tipično žensko koje većinu tegoba leči kupovinom, već ima zanimljivije metode. Ja igram Tomb Raider. Ali imaš 2015.
Volim te pucačine, volim da, svašta nešto. Da. Cica mica je djevolica malo, da. Volim igrice, eto tu volim da iskrati. Ali to ni ne valja, onda počnem da udaram po tastaturi, da udaram više nešto. Budući da pevačica ne želi da previše priča o svom privatnom životu, dali smo joj mogućnost da sama sebi postavi pitanja na koja bi želala da u buduće odgovara. Da li me žuljave cipala sad? Kako se osjećam sad u ovoj zavisici? Da li me žulja trepavica desna koja me žulja? Da li mi se spava? Ne vidim oči, spašće mi trepa. Prvo pijem da započne noc, drugo pijem jer nisi više moj. Pevačica nije dozvolila da se tokom nastupa primeti umor koji je osjećala jer je prethodnih noći imala zahtevne nastupe. Ne vidiš kako se ja lepo zakamufliram, to dođe frizura, dođe šminka i Milica se pojavi na sceni. Ta-da! Znaš, onak oni vidi za onog patuljka kad ga udare. Ta-da-da! Znaš, znaš kad mi kažu, blago tebi, ti em pevaš, em uzimaš pare. Jeste, kako da ne? Ti moje zlato, ti moje zlato. Svaki slobodan trenutak pevačica provodi u studiju u kojem privodi kraju novi album. Najavila nam je da ima savršenu baladu koja se zove Poroci, a otkrila nam je da su je privatno jedini porok cigarete. Pušim ja odavno. Ali ne mnogo. Pola paklena, da. I kad odem da gledam svoje glasnice, prvo što mi kaže doktor, baci cigare, kaže baš. Saznali smo da će novi album biti raznovrstan, te će se na istom naći kako pop, tako i folk numere. Nastavit ćemo da i dalje pratimo Zvezdu u stopu i snimamo sve detalje koji vam mogu biti zanimljivi. Pratite nas i narednih dana u isto vreme. Doviđenja.